svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas, kao što vidite, igramo Stumble Guys, to je nešto novo i imamo ovdje kao se zove novi PES. Ja sam to kupio za 1200 gemova, vidite šta sam pronašao sve. I sad ćemo igrati ta igricu Stumble ove nove mape od Mr. Beasta, da vidimo kako je, brate. Šta vidi ga, kaka bananu na automobil, šta radi ovo banano, ja ne znam. Evo ovako, dobro. I sad šta ćemo raditi, ljudi? Šta se nešto pokvarilo ovdje. Treba da pazite na mikrofon, zašto se ništa ne čuje. Ovako ćemo neko igrati. Evo ovako tu. Ne može, brate, tako. Evo ovako. Možemo i ovako da igrati. I sad šta sam... dobro, znam. Šta je ovo, ljudi? Šta se događa? Brate mili. Dobro, jump. Ne, pao sam. Ne mogu. Trči, ljudi. Ne znam li ja ne znam kako se igra ovo. Znam, ovdje tu ovako. Ovo moram preskačiti ovo. Brate, mili su brze. Šta? Letimo, brate. Šta sad ovdje? Tu, dobro. Na to. Nemoj da me zezaš. Ću me to raditi sad. Dobro, jump. Ne, dobro. Ajmo jump. Vidim. I sad šta? Mota! Beži, maj! Šta ti je, beži? Ne. Dobro. Ne, brate, ne! Za malo, ljudi. Da sam, Evo ga finiš! Samo to igram. Ja. Vidi šta je ovo što ljudi, hvala Stumble Guys. Ovo je nešto bolje. Što radi ovaj lik, ljudi? Nešto pada negdje. Ja nemam pojma gdje. I sad šta... Šta radi, brat? Vidite ga. Klikću ovako. Koliko brzo klikću, vidite ovo. Ovako dve. Ovako, mnogo sporije, ovako mnogo brže. Ajmo, prođite. Juj, brate, što čekam na video, ja ne znam. Ako su ovakve nubovi, ja ne znam šta ću raditi. Pređi! Konačno, ljudi. 15 od 16. Čak mu je vreme prošlo. Ja ne mogu da verujem. Ajmo, 3 i... Opet Beast! Sve mape su Beast, dobro. Nisam to vidio, sad znam. I znao sam da ću biti sad prvi, moramo ovamo. Beži! Vidi šta double jumpuj, ja ne mogu da double jumpujem zbog njega. Dobro, brže, dobro, prešao sam. Evo, tu ćemo, brat, vidite ovo. Nemo, beži od mene, ću ti prebiti. Dobro, tu. Vidi ovog lika. Gdje ide? Nali ću ispeti tu. Double jump mogu. I kakve... brate mili. Ne, brže. Dobro, uspio sam, ljudi, da prođem ovo. Amo, ne, beži, brate, šta je ovo, ljudi? Ne znam šta je ovo. Jump, beži, dobro, uspio sam pobeći. Jedan lik je već pročao, svaka čas. Nema šanse, trči. Dobro. Prešao sam, ljudi.
Ajmo da čekati druge ljudi, ama ljudi još jednu partiju i da završim video. I ne znam zašto, ama ja neću toliko dugo da snimam. Opet je prošlo vrijeme. Ja ne znam šta radim. Idemo u finale. Sad znamo. Znači sad moramo... Honey drop, mislio sam da će biti javno finale. Sad će da vidite, brate. Ja sam najjači u honey dropu. Ne baš. Toliko. A mog drugara Petra sam pobedio u honey dropu. Sećate se iz toliko videa. Kad sam igrao ko ima mnogo više komentara. Ajmo jump, beži. Tu padne, dobro. Jump, ljudi. Jump. Nećemo sad, zbog njega, ljudi, zbog njega ne mogu da pređem. Vidite, jump, ljudi, ja mislim da ću pobediti. Ne znam šta, nama mislim. Ako se ne nadam. Da ćemo sad ići, da se tučemo, Tu, dobro, tu. Ne, nema mjesta za mene, brate. Gdje da iđem? Evo tu, ovako. Ne beži, brate mili. Beži. Ne, skači, ne, ljudi. Posljednji sam bio, ne. Nije me skakao. Dobro, ljudi, ja ću tu da završim video. Ljudi, ta bi bio to za ovaj video. Ja se naravno ste uživali. Ako jeste, opalite like i subscribe. I nisam vidio u sljedeću video. Pozdrav!